Mi smo u potpunosti spremni, nije tu nikakav problem. To je rutinska stvar postala. Da, tako je, čak i da budu neke veće padavine, mislim da ćemo uspjeti. Imamo trenutno 60 tona soli, 5000 litara kalcijum hlorida, tu je mehanizacija, što je najvažnije, imamo i novca da kupimo gorivo, jer to je mnogima problem. Što je za neke uspehe. Da, tako je, dakle, neće biti s te strane nikakvih problema, osim ako budu obilne padavine, pa eto, kao ono 2012. pa da to malo bude otežano i naš rad, ali svakako ostaje ta molba građanima da u tim uslovima budu pre svega obazrivi, a posle toga i strpljivi. Mi ćemo u nekom razumnom roku istretirati sve ulici i omogućiti koliko je moguće normalno u tim zimskim uslovima da se normalno kreću i pešaci i vozila na kolo. Boga mi, kako ste krenuli, evo još jedno vozilo stiže sa terena, vi ćete morati ovaj prostor ovde za vozni park da širite. Da, to je deo programa za narednu godinu. Verovatno ćemo se širiti na onu stranu u prostoru agrostočara bivšeg. Ovih dana bi trebalo da se sa ljudima dogovorimo i to će biti deo naših investicija, nekih 6-7 miliona dinara, da napravimo prostor da sva ta vozila mogu da stanu. Mi imamo preko 40 vozila i stvarno je ovo mali prostor da sve to može biti tu. Dobro, čestitamo. Dakle, i o tome smo razmišljali, evo. Da. Ne znam da li ste znali ili ne, ali mi smo razmišljali. Da, pretpostavio sam. Da. Dakle, čestitam za još jednu investiciju i očigledno da se kompletirate onako kako ste planirali. Baš tako. Hvala lepo. Hvala.